Ok, protoiereja Vladimira Bagdanova iz knjige o ljubavi prema Bogu i kako je steći. O moliti u kući. Starac je poučavao, treba imati makar malo, ali stalno pravilo. A nikad ne da se danas pomolimo usudno, a sutra da prestanemo da se uopšte molimo. Princip je isti kao u školi. Da bismo naučili da govorimo francuski, treba da za vreme svih odmora govorimo francuski, a ne da danas govorimo francuski, a sutra kineski, a zatim francuski ili japanski. U propovedima pri Serafimanskoj zajednici starac je govorio o vernima. Može se početi od najmanjeg pravila prepadama Serafima. Tri puta oče naš, tri puta bogorodice djevo, jedan put vjeruju i tako ponavljati tri puta na dan, ujutru, u podne i uveče. Ali to činiti stalno, bez propuštanja. I duša će se navići na molitvu i počet će da traži molitvu. Ljudima koji se nisu utvrdili u molitvi, starac nije davao blagoslov za veće pravilo, čak i ako su ga sami tražili. Evo, došao je čovek, tražio da mu dam pravilo od pola sata, a sad kaže, ne mogu, možete da mi malo skratite. A ja sam govorio da ne treba da počinje sa pola sata, treba se moliti 10 do 15 minuta, a sada sam traži da mu se pravilo skratim. Čoveku kažu, reži popreko, a on kaže, može li uzduž? Pitam vas šta će ispasti od toga. Po pitanju molitvenog pravila i molitve u celini, kao i u vezi sa drugim pitanjima hrišćanskog života, starac je veliku pažnju obraćao na različito duhovno stanje, posebno kod vernika koji žive u svetu. Jedna od duhovnih ćerki starčevih je savjetovala pojcima u hramu, u kome je pevala da u pauzama tokom bogosluženja čitaju molitve i evanđelja. Vi biste hteli da svakog čoveka uvučete u prokrustovu postelju i jednome da odsečete glavu, drogave noge, da ne znam šta je. Ostavite svakoga da postupa onako kako je njemu zgodnije. Možda se čovek već dovoljno zasitio molitve, onoliko koliko mu duša traži i sada više ne može da se moli. A za neko kraće vreme on će opet biti u stanju da se moli. Ne može se u flašu od jedne litre kisele vode uliti dve litre kisele vode. Bitno je da se ne izgubi molitva. Može se čovjek samo malo podstaći na molitvu, a zatim ga ostaviti da se moli kako sam zna. Starac je govorio o različitom nastrojenju čovjeka u celini, a posebno molitvenom. Razna testa se na različite načine mese. Na jedan način se mesi crni hleb, a na drugi fina peciva. Isto tako jedan brat može ceo dan da stoji nam sa molitvenikom u uglu, a drugi to nije u stanju. Svako ima svoju meru podviga. Jedan čovjek u godinama koji se već odavno odvikao od molitve, a možda se nikada nije ni molio po molitveniku, pitao je starca. Koliko molitava i koje od njih može da čita ujutru i uveče? Starac mi je odgovorio, ujutru jednu, bilo koji od jutarnjih molitvija, uveče jednu od večernjih. Kako jednu? Pa lepo, jednu. On je otišao, poslušao ga i počeo da čita po jednu molitvu. Posle izvjesnog vremena je došao i molio da mu se broj molitava poveća. Sada već može, rekao je starac, i dao mu po tri molitve. A zatim, potom i celo jutarnje večernje pravilno. I koliko je samo njih starac spasao od uninija, od razdražljivosti, zbog neispunjavanja pravila ovom svojom fleksibilnošću, ljubavlju, snishodljivošću prema ljudskim slabostima. Ne bih želeo da budem rigorozan, zna je on često da govori. Pravilo, govorio je starac, jeste dijamant koji svako može da izbrusi na svoj način. O rečima, molitava iz pravila treba razmišljati u slobodno vreme, osjetiti njihov smisao, svim bićem ga doživeti i ako je moguće, i propratiti ih plačem, udubiti se u misli i osjećanja koje su hteli da izraze svetitelji koji su pisali ove molitve. Naravno, to ne treba raditi onda
kada uveče umorni čitamo pravilo već ranije. I ako tako budemo činili, onda kada budemo čitali pravilo, misli i osjećanja koje smo proživjeli će nam se vraćati u svest i hraniti dušu i rađati skrušenost i umiljenje. Starac je često ukazivao kakav duboki smisao je sadržan u rečima crkvenih molitava i kako treba izbjegavati njihovo hladno i mahinalno ili mehaničko izgovaranje. Evo, na primjer, reči Sveti Bože, Sveti Krepki, Sveti Besni, pomeni nas. Kako najdublje značenje one imaju i kako se one ponekad izgovaraju bez osjećanja, samo jezikom i bez razumevanja. I dalje, u rečima je toliko duhovno blago, a mi često samo pomeramo usne, a suština reči nam ne dopire do uma. Naprimjer, Duh Sveti je svetlost i život. Kakve su to samo reči? Evo, mi govorimo, Oče naš koji si na nebesima, ali shvatamo li mi zaista i osjećamo li da imamo Oca na nebesima? Gospode, pomiluj. Da li ste svim srcem osjetili šta znači Gospode, pomiluj? Vi govorite, Bog je svemoguć, ali shvatate li vi zaista šta to znači? Da On sve može i da od njega sve zavisi. Vi čitate psalam, Gospod me napasa, a shvatate li vi da vas On zaista napasa? Mi često lažemo Boga na molitvi. Naprimjer, govorimo, primi me kao bludnicu, kao razbojnika, ali ne mislimo za sebe ni da smo bludnica, ni razbojnik. Ako je sveštenik da stoji u oltaru, izgovara vozglas, jer je tvoje carstvo i sila i slava, a u sebi misli kakav ja se težak život i slično, zar on onda priznaje da živi u Božjem carstvu i da Gospod sa svim upravlja? Ili ako čitamo, učini mi Bože čisto srce, sazdaj mi Bože čisto srce, a sami nismo svesni šta govorimo i ne trudimo se da očistimo srce, kakva je onda korist od toga? Starac je govorio, treba čitati kanone tako da svetitelji kojima se obraćamo dođu da vide kojih to tako usredno zove u pomoć. Tako je naš starac govorio, zahtevajte, zahtevajte od svetitelja. Starac je čitao akatiste i učio sve svu duhovnu decu da ih čitaju tako da posle svakog ikosa i kondaka dodaju kratke molitve za našušne potrebe. Naprimer, Majko Bože, oprosti, pomozi, isceli, ukrepi, uteši, udesi, izbavi, odvrati, zaustavi, podari ovo ili ono i spasi srpsku zemlju. Starac je poučavao da kad čitamo akatiste, ne težimo kvantitetu, već da je jedino važno da on bude pročitan od srca. On je navodio kao primjer starca, kojom je učenik rekao da je pročitao 5 akatista, a starac mi je odgovorio, a da li je Gospod čuo 5 reči iz tvojih 5 akatista? Praštajte, braći i sestre, nema grešnjima, jednim drugima. Da se u miru pomolimo, da naša molitva bude Bogu ugodna. Tebje! Matice i Sine i Svetoga Duha, evo, braći i sestre, u ovoj nedelji, posle Paske, čitamo ovo isto evanđelje o slepcu koji je bio slep od rođenja i koga je Gospod iscelio. Ceo svet je bio jedan slepac, dok Gospod nije došao. Jer pomoću zakona i starog zaveta niko se nije mogao spasti. I onda je, što kaže, Otac dao Sina svoga jedinorodnog da se ovaploti u svetu kao čovjek i da nas nauči. Jer jedino tako smo mogli da prihvatimo. I tako se formirala Sveta pravoslavna crkva, u kojoj sila Božja i danas postoji. I evo imamo tu priču, znači o slepom čoveku, od rođenja, Gospod je. I kako mi, obično grešnici, razmišljamo, prvo su apostoli pitali ko je sagrešio, da li je on sagrešio, da li su njegovi roditelji. Mi odmah gledamo da nekome prilepimo nekakav greh i da osudimo. To je naša priroda stalna, protiv koje moramo da se potrebno. A Gospod kaže, niti on, niti su roditelji njegovi, nego da se pokažu dela Gospoda.
Jedan gospod kaže, dok je dan, treba da radim, a kad bude noć, neće moći niko, neće se moći ni moliti. I onda je gospod uzao kruno, što kaže, u ruke uzao blato, pomešao blato sa pljuvačkom i namazao mu oči. Da li je gospod morao to da radi? Nije. Mogao samo da kaže, progledaj, on bi progledao. Jer njemu to nije potrebno. Ali nama su potrebni lekovi, jer smo mi navikli da uzmemo tabletu. U onom aspirinu 90% je neki punilac. Znači, a to malo što deluje, to je vrlo malo. A mi kad vidimo lek i kad ga hapnemo, mislimo da ćemo se izlečiti. Znači, radi nas, gospod nam da čini takve stvari. Pomazao ga i rekao, idi u banju koja se zove Siloam, što znači poslan, jer je to izvor koji se pojavio na, ja mislim, na molitve proroka Isaije, kad je Jerusalim bio opkoljen od neprijatelja, kad nisu imali vode i hrane, i onda sam pomolio i ta voda je stigla i zato su je nazvali poslana od Boga. A gospod ga je poslana taj baš izvor da se umije i da progleda. I to se desilo. I sad onda ide priča, da mi vidimo da to nije neka priča koju neko tako slučajno ispričao, izmislio, znači, dolaze fariseji pa ga ispitaju jedan put, pa ne veruju, pa onda zovu roditelje njegove, pa pitaju da li je to taj što je bio slep. Pa oni kažu jeste, ali boje se, jel? Zato što je bilo rečeno, ko god pođe za Hristom, da će biti odlučen od sinagoga. Jer oni ne smiju da odgovaraju, oni pitajte njega, on je već odrastao, pa ga pitaju opet drugi put. I sve vreme oni hoće da osude Hrista, zato što je to uradio u subotu. Zato što je subotom nije smelo ništa da se radi i tako da. Ali to je taj farisejski kvasac. Oni su to u zakonu to tako pisali, ali svako je išao da izvadi svoju ovcu ili životinju koja upadne u rupu ili da napoji stoku i subotu. Tako. A kad je trebao da se izlazi neko koje je bolovo po 30 godina od nečega ili po 14 ili koga gospod sretne u tom danu, to su osuđivali. I gospod je stalno ih učio, nije čovek zbog subote, nego je subota zbog čoveka. I oni kažu, na kraju kaže, podaj slavu Bogu, mi znamo da taj čovek greša. Oni koji su pročitali sve knjige i koji su trebali da vode jevrejski narod, ali nisu mogli da poznaju gospoda. Stalno su gospodi kao tvrdoglavio da ga ne poznaju, nego da stalno traže da ga osude. Sa druge strane, bojili su se kad narod krene za njim, da će oni ostati bez love, da ostaće bez prihoda. I tako su stalno pravili, lovili gospodu u reči, da ga ulove, da ga optuže, ili Rimljanima, ili Sinedrionom, i da ga na kraju ubiju. A slepac, naravno nepismen je bio slep, tada nije postojala Brajeva azbuka ni takve stvari. On kaže, ne znam da li je tek čovjek grešan, ali znam da je otvorio oči mu. A ne znam, kaže, to je nepoznato, kaže, od kada je sveta i veka, da je neko otvorio oči jednom je slep. Kaže, no, a mi znamo da Bog sluša samo onoga koji dobro čini, znači koji je poslušan Bog. I onda kaže, kada on ne bi bio od Boga, ne bi ništa mogao činiti. I naravno, on fariseji to najljete, kaže, ti ćeš nas učiš, a ti si se sa grešima rodio. A Gospod kaže da se nije u grešima rodio, nego je sa slavom Božijom i istraju ga napredom. Eto, priča da se naučimo koliko je, znači, Jude bio jedini intelektualac među apostolima, svi su bili ili nepismeni, ili vrlo jednostavni ljudi. Nekolicina je njih malo znala da piše, eto, to su apostoli koji su evanđelisti. A Jude je znao matematiku, znao strane jezike, znao tako, i on je bio blagajnik, jel? I on je izdao Gospodu. I danas ko nas izdaje? Pa ovim naučeni, preučeni, tako dalje. I da se vratimo na
povuku što smo čitali od ovog divnog oca Bogdanova jutros. Mnogima se to dešava. Kad dođemo u crkvu pa počnemo se molimo, posjetimo lepotu, molitve i blagodat, pa hoćemo što više, pa što više. Pa onda kad imamo problema, mislimo što više molitve natrpamo, da će problemi lakše da se reši. I onda kad se pretrpamo, molimo se jedno vreme, i onda puknemo, i onda čovjek samo ostavi molitvu, kompletnu molitvu. Zato je uvek je doma srednji put. Danas uče još ljudski filozofi o tome, a imamo takve primere stalno u Svetom pismu. Znači, pomalo početi, pa se naviknuti na molitvu, pa onda revnovati. A ne da natrpamo, natrpamo, hoćemo sve više i više, pa na kraju dostanemo uopšte bez trunke molitve. Nama se stalno to dešava, znači stalno hoćemo, nekako nemamo mere i ne slušamo. Znači, ima i takvih možda i duhovnika koji daju malo što duže čušće i sve to. Ako se naviknemo, onda treba da držimo. Međutim, ovako je najbolje početi polako, pomalo da se molimo, da se prvo mi naviknemo da molimo. Pa onda da prihvatimo malo više, pa malo više. Pa da nađemo svoju meru. A kako ćemo naći? Pa da se ogledamo, ogledamo se u onome ko nas duhovno vodi. Vrlo je važno to za ova vremena, jer sada ne treba ostaviti molitvu. Sada nikako ne treba doći u tih situaciju da puknemo i da ostavimo molitvu, jer će nas onda samleti kao blemeno meso satana. Kao lav koji riče, samo čeka koja će da proždaje. Proždaje ceo svet od ovih 7,5 milijardi. Vrlo mala šaka je, što kaže, sa Gospodom. To je to malo stan, a mi treba da budemo u njemu. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий.